Blago vama i... Mogu da sam ja u srednji jedne, eto pali vam jedan. Može izađu tu je zvuka. Neću ću izaći tu je zvuka. A ova čanac mi je mala za ono zvuka. Ispat će zvuka redno. Budu išli ispat će. Ovo je Husein, ako će vas da ugodu koji to ne. Oni će ispat, ako budu išli na vuk, ispat će mi. Ajte malo prije ovoga malog čamca! Da je ovdje da je stigno. Ovo je taj prvno što mu kupi čanca. Ma ja. Ovo je čanca. Ovo je čanca.